Ok, kids, čujemo se, snima se ovo. Wow, time to go. Dakle, ovo je poslednji čas. Međutim, kako to obično biva, algebru smo odradili, trigonometriju smo odradili, naša sledeća tema i to brzinski su jednačine. I kako to obično biva, uvek se ubrzano i na kraju odrade one stvari koje su važne i hajde da vidimo sad šta se događa sa jednačinama i to tako što ću ja ovde da otvorim jednačine. Dakle, slajdove imate ono što je crveno. Da, to nisam objasnio. Ok, dakle, ovako. Jednačina 1. What's the point? F5. Pogledajte ovako. A, B, C su promenljive. Šta je ovo? Ko je ovo miš? Aha, evo ga. Kao što rekao, tri miša, jedan od drugog, nisam malo spet. Ajde da rešimo to tako što će jedan miš da bude daleko, drugi miš da bude daleko i treći miš da bude ovde. Ok, ABC su promenljive ABC. Mogli ste i zapetama da ih odvojite, da znam, ne treba nikako. Ali šta je poenta? Poenta je da su to promenljive. X vam je već definisan kao promenljiva i sad ja napravim AX na kvadrat plus BX plus C, to je standardna kvadratna jednačina. I hoću da S bude rješenje od te equation koju sam dodelio vrednost po X-u. I sad to hoću da prikažem. Ok, i onda ću posle da izdvajam ta rješenja i nešto da filozofiram oko toga. Kako ću to da radim? Da bismo mi iole stigli, a ja sam već obećao, nisam vam rekao, da ću da prekinem ovo predavanje u jednom momentu, zato što ja snimam vreme. Čekajte, koje vreme? Samo sekunde, ja pustim. Jo, pošto sam čuo. Vreme, nula, startujemo. Dakle, evo sad je počeo čas. Dakle, poenta je da hoću da ubrzam celu stvar i to tako što ću da vam prikažem gotove već fajlove, da ih ja ne prekucavam i da ih komentarišem. Ok, šta ćemo da uradimo s ovim kernelom? Mi ćemo da ga restartujemo, da clearnemo sve outpute. Evo ga, klik. I to su sada jednačine. Dakle, ovdje piše kvadratna jednačina. Dobro. Ovdje je još jedna greška koju treba popraviti. Dakle, ovdje ću da dodam above jednu liniju. Ta linija će da bude ne kod, nego će da bude markdown. I to će da budu jednacine. To su jednačine. Počinjemo sa kvadratnom jednačinom, pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Ok, dakle, ovo su jednačine. Ovo je običan markdown, je li tako? Ovo je takođe markdown, jeste, važi, evo ga. I sad prvo definišem promenljive a i b, c kao promenljive. Dakle, equation jednačina je a x na kvadrat plus b x plus c. Dakle, pajtoneć je unos, dakle, ništa posebno, nema, nije baš sasvim pajtoneći. Mogu sam da dodam ovde dve zvezdice. Makes no difference, actually. I šta će bude, šta se ovaj bude? Nisu tri zvezdice, nego su dve zvezdice, typo. Evo ga. A zvezdice x, dve zvezdice 2. Verovatno sam obrisao grešku x. Ok, važi, to je to. Show s, šta ovaj kaže? Evo ga, izračuna ga, hvala Bogu. E, to je to. Dakle, kao što vidite, imate rešenje kvadratne jednačine na standardna formula minus b plus minus b na kvadrat, koren iz b na kvadrat minus 4ac sa 2a, dakle, to je to, gotovo. Dakle, mogli ste to da dobijete. Naravno, mogli ste da menjate, da date specifične brojeve kao koeficijente. Dakle, šta sam ja mogu da kažem? Aha, dobro, mogu sam da kažem ovde. Opet ja širim priču i kažem ovako, Ctrl C, ovde kažem ja Ctrl V, pa onda obrišem ovo, to sam već definisao, je li tako? Šta sam, ne, malo, ovo je malo previše brisanja. Evo ovako, obrišem, pa onda obrišem i ovako. I onda kaže šta je ovo, ma kako, ne, ništa. Neka bude x na kvadrat plus 2x plus 1. Plus 2x plus 1. Tako je čuveni repeated koreni i da vidimo da to rešimo. Ups, to je to. I evo ga kako izgleda x. X je rešenje, to rešenje, on je prepoznao samo jedno i to rešenje je minus 1. Ok, sad nešto što vi ne vidite, a to je da ću, pošto je ovo 3, a ja ću možda da se pozivam na to equation koje sam redefinisao, ja sada ponovo da pustim ovu ćeliju, Ctrl Enter, evo puštena i sad je ona 4. I sad možemo da nastavimo. Zašto? Zato što je S sada rešenje, da sad ja pokazujem prstom po monitoru, ove jednačine, a ne ovo rešenje. I kaže x1 šta je? Pazite, ovo S koje sam prikazao je lista. Setite se Pythona. Ugaona zagrada, uglavna zagrada. By the way, vidite koliko je važno da znate Python? Jer sada razumete šta ova linija znači. Dakle, to je lista koja ima članove prvi i drugi član. Ti članovi su nešto, nekakvi objekti. To mi je ono objektno orijentisano programiranje u Pythonu. I sad ćemo na njima da primenjujemo neke operacije. Dakle, prvo da izdvojimo te članove liste. Dakle, prvi je x1 koji je s od 0, to je ovaj ovde. Prvo rešenje, ali hoću od njega right hand side, dakle desnu stranu.
jednačine. Tu mislim da može da se kaže i right underscore hand underscore side, međutim u daljem tekstu rhs, ok? Pošto je to vrlo česta operacija koja se često koristi, i hoću da prikažem ta x1. Bam! Evo ga. Ok, šta je sa x2? Pa ista priča, samo što nije nulti, nego je prvi član niza, prvi član liste. Bam, evo ga, sve to, samo što je ovdje sada minus. Ok. Onda sljedeći korak je equation, hoću da substitute x, dakle ovo subs je substitute, zameni. I menjam x u equation. Šta je equation? Sjetite se equation. Dakle, equation je show equation, je ovaj. Aha, ja sam, ja čak nisam ni show no equation. Čekajte, da uradimo to ovdje. Dakle, šta je equation? Ovdje dodam below jednu ćeliju. I onda ću u toj ćeliji da kažem sh, show, pardon, nije shell script, od equation. Bam. Evo ga, ax na kvadrat plus bx plus c. Ja pretpostavljam da je ovaj x1 rešenje za to, tako je, ja sam ga tako rešio. I sad kažem substitute in equation da je x1 ko x1. Dobro, to je ovo izgleda baš ružno. Šta ću da uradim ako izgleda ružno? Reći ću show od toga. I ovako to izgleda zapravo u praksi kad vi radite. Kume Jimmy, Bog ti pomogu. Šta, očekuj se sad da ja ovo da sređujem, ovo 4ac, 1, 2, minus c. Ovo čak mi ne izgleda da će da se sravni, ali ko zna šta će to da se bude. Dakle, ko je ovaj C? Šta je ovo? Dobro, nema veze. Ok, hajde vidimo sad šta će se desiti kada ovo ekspanduje. Ups, to se sravni do nule. Kako se to sravnilo do nule, ja to više ni ne znam. Dakle, to bi sad trebalo nešto tu zamenjivo. A da, sravnilo se do nule, tako što uzmete i isprocesirate celu stvar. Dakle, ovo dignete na kvadrat, ovo pomnožite sa B. I to je to. Dakle, kada ste ekspandovali gornji izraz, koji uopšte nije ličio da se sabira do nule, vi ste dobili rješenje nula. Ok. Dobro. Šta sam ja mogao ovdje da uradim još? Mogu sam da uradim ovo. Ovo se kaže ovako. Ok, ovaj show neću. Nego ću da budem EQS. Dakle, equation solution da bude šta je opus. Jer ja sam u ćirilici nisam. Jer sam napravio type. Napriti sam sam shift. Sa shift. Ok. To je to. E, dobro. Sad sam definisao EQS. Ctrl X nam je ovo. Ok, ovo obrišem. Tu stavim tačka zapetu i kažem sh od equation solution. EQS. Ok, bam. Sad znači, šta se ovaj boli sada? Excuse me, show. Da li sam u pauzi radio neki shell script i onda mi je svaki show postao sh. Ok, to je to. Dakle, isto stvar koju sam imao ranije. Dakle, šta je poenta? Poenta je da je equation solution postao novo promenljiva. Dakle, ja ovdje mogu da kažem eqs, tačka, bam, to je to. I sad ću do below dodam još jednu. I sad šta je bila ideja? eqs, tačka, simplify. Šta će da uradim? Naravno, po običaju nije uradio ništa. Uradim ovdje još jedan i kažem eqs.simplify underscore full 0. To je to. Sjetite se onoga što sam vam rekao jednom. Dakle, ako simplify ne pomogne, a uglavnom nikad neće da pomogne, ono što će da pomogne je simplify full. Dakle, u očaju, kad ne znate šta da radite sa odvratnim izrazom koji vas maltretira, probajte simplify full, dobra je šansa da pogodite slučajno nešto što vam odgovara. Ok, ista priča je sa drugim rješenjem. Dakle, kad zamenite ovo substitute, da x jednako x2 dobijete nulu, prema tome to zaista jeste rješenje. Ok, naša sljedeća tema poslije kvadratne jednačine je kubna jednačina. Evo je kubna jednačina. Kad pre 7 minuta, bože. Dakle, kubna jednačina, evo je. Dakle, to je x na treći plus 4x na kvadrat minus 3x plus 1 i to hoću da rešim po x. Dakle, prvo kažete solve, pa ide equation koji rešavate. Da ne kažem solvujete i onda posle toga promenljiva po kojoj treba da bude solve, treba da bude rešeno. Dakle, to je x. I sad ćemo da prikažemo to rešenje. Bam. Ovdje očigledno nije namešten primjer. Zašto nije namešten primjer? Zato što je cilj bio da vidite što vam radi symbolic computation. Dakle, realan život nisu namešteni ispitni zadaci, nisu zadaci koje učite na pamet da ih reprodukujete na ispitu ili da radite na pattern recognition tako što pamtite rokove. Realan život je, nažalost, nešto ovako.
Dakle, ovo mi je najobičnija kubna jednačina i ta najobičnija kubna jednačina koja vam se često desi u automatici, ako hoćete simbolički da rešite, daće ovakav divan simbolički rezultat. Tu koga naravno ne možete da uradite ništa. Zašto sam ovo prikazao? Da vidite kako realan život zapravo izgleda. Dakle, da nekad simbolička rešenja i nisu prava stvar. Ok, by the way, pretpostavite da to želite da pišete u diplomski, da impresionirate neuke, dakle mentora, i šta ćete dobijete? Pogledajte kako LaTeX se za čas posla dobije na ovaj način. Dakle, bez muke dobiste LaTeX zapis toga, prebacite u vaš diplomski. Sledeća stvar je džaba posao. Ova tri rešenja ne služe ničemu. Ja ovo u simboličkoj formi, ako treba da zaključim šta je veće, šta je manje, šta je ovako, šta je onako, nikad neću uraditi. Prema tome, svi ovi i ovi koji se javljaju na 35 mesta, mi ne znači ništa. Ajde da vidimo mi to koliko je to numerički. Dakle, šta ću tu uraditi? S2, to je ovaj koji sam ovde šovnuo, S2, to je rešenje. Pa on ima svoje tri elementa, 0, 1 i 2. I ja ću sada njihove right hand sides da numerički predstavim. Dakle, n, n, n. Dakle, to je to. I sad, kako to izgleda? Evo kako izgleda. Aha. Hoćete ovde da kažete digits, digits, jednako, koliko hoćete, znači, digits 5. Ok. Pa onda ćemo da uzmemo ovo, da iskopiramo. Ctrl C, sve što je interesantno oduzima vreme, to je veliki problem. Ctrl V, nije V, nego Ctrl V, čekajte, Ctrl da pritisnem, Ctrl V i ovdje ćemo jedan Ctrl V da uradimo. Bam! Šta se ovaj bolje sad? N, diži se jednako 5, diži se jednako 5. Oboše, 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 oboše. Nije ovdje. Ctrl X, evo vidite, mislim ovo je by the way jako dobro što se desilo. Ctrl V, i sad ćemo ovu, ove zagrade mogu čak i da ostanu, ali nisu mi od značaja. Dakle, kao što vidite, ja sam na pogrešnom mestu, Ctrl C, mislim, right hand side, nema opciju digits. Dakle, šta je u redu? Dakle, ja izdvojem right hand side i onda dodajem novi argument koji je digits. Nego sam ja to u brzini, u želji da uradim brže, napravio pogrešno, što je jako dobro inače, da vidite kako šta se opet sad bude. N, right hand side, Konstantno sad bi ja trebalo to da debagujem, sad je pitanje koliko, 11 minuta, bojim se da nećemo to da stignemo, da ja to sad jurim, gde je ovde digits jednako 5. N, mislim, ja naravno verujem da ja to mogu da rešim čas posle ovako. Bez drugog argumenta, dakle da ja uradim ovo. Zašto mislim da je ovo dobro? Koliko god loše je bilo sa tačke gledišta, gubljenje vremena, toliko je dobro da vidite kako u realnom životu to funkcioniše. Dakle, tačka N od digits jednako 5. Ok. Što ću sad uradim? Dok ja isprobam to, ja ću ovde comment out. Komentar, nije control, nego ovako. Ba. Šta, opet se budi, attributer. Sendro, opaš, hajde uzmimo još ovo. Šta se ovo gleda? Aha, bože, bože. Reši smo. Vidite šta vam znači jedna zagrada. Right hand side. Sad smo mogli i ovde to da uradimo. Dakle, sve sam uradio, ali šta smo uradili s ovim? Dakle, jesmo izgubili vreme, ali smo nešto naučili. A naučili smo kako se jedan bug debaguje. Evo, to je to. I sad šta imate? Imate dva konjugovano kompleksna po konjugovano kompleksna korena. Jeste. Na prvi pogled, vama ovde izgleda da su u pitanju tri konjugovano kompleksna korena, međutim ne mogu biti sva tri zato što su koeficijenti polinoma realni. I to je ono što je mene zbunilo. Međutim, point je ovaj, i ovaj su konjugovano kompleksni, prvi i treći, a ovaj ima ovde 10 na minus 6 i to mi je posledica numeričke greške. Dakle, ovo je numerički rešeno, sada numerički je zamenjeno i dobili ste ovde 10 na minus 6. Dobro, a kako će to da izgleda ako dodam 50 digits i ovde 50 digits i ovde 50 digits? Ovo je vrlo lako da uradite simbolički, međutim, ups, ne, pogledajte ono 10 na minus 6 gde je sada, sada je to 10 na minus 52.
I sada vidite da ovaj centralni koren zapravo realan koren. Ja naravno bih mogao sada da uzmem da se zabavljam dalje, da kažem 500, 500, 500, pošto to mene ne košta puno, međutim program košta puno, to se računa i sad, evo ja, ovo će biti 10 na minus 500 drugi puta i, ok? Dakle, my point je, koliko god čudno izgledalo, ovaj primer koji je izgledao loše i nespretno napravljen, da vam je pokazao nešto. Razliku između symbolic computation i numeric computation. The number of digits koji sam ja ovde promenio, vam je pokazao kako je to izgledalo na digits koji je 5, delnem ovo, delnem ovo i delnem ovo, do 500, što je 100 puta više, i vidite koliko jedan koren koji je izgledao kao možda čak i kompleksan, je zapravo realan. Koliko vi sa povećavanjem broja cifara sve više ste ubeđeni u ono što je činjenica, a to je da je to realan koren, zato što uvek se konjugovano kompleksni javljaju parovima, ako imate tri korena ne može da bude par, jedan od njih ne može da ima para. Okay? Dakle, kao što vidite, od slučajnih stvari na predavanjima ispadne nešto korisno. E sad hoćemo to da prikažemo. Aha, evo ga. Show n od S2, to je taj čuveni koren koji očigledno sam ja ranije premedijetit smislio, dakle RHS je 10 minus 16. Ok, ovo je standardni numerički zapis, međutim ima još nešto tu. Mislim, zašto kažem standardni numerički zapis? Zato što ako ne kažete koliko cifara hoćete, obično te nule ispadaju kao nešto puta 10 na minus 16. Međutim, ima tu još nešto što sam hteo da vam pokažem ovde. Dakle, pogledajte, ovo tačka RHS. Zašto sam ja grešio sa zagradama? Ja sam se sada setio. Koga ne mrzi, neka pogleda Maksimu. Maksimu je manji program i on je možda brži na lošim računarima. Kod njega je tačka RHS bez zagrada. I onda vidite kako vam greška, odnosno navika iskorišćenja svakodnevnog jednog programa propagira u drugi program. Ok. Nažalost, na moje veliko žaljenje, sada 15 minuta nakon celih 15 minuta nakon početka časa, ja moram da pređem na sistem linearnih jednačina, ja mislim da bi tome nekoliko časova valjalo posvetiti. Zašto? Zato što vi imate linearne jednačine u elektronici koje su jako bitne. Kirchhoffov zakon za struje, linearne homogene jednačine. Kirchhoffov zakon za napone, linearne homogene jednačine. I sad, očigledno su one važne. I njih dosta često morate simbolički da rešavate ako hoćete da razrešite pitanje da li neko kolo će da eksplodira ili imate loš model pa zato nemate rešenje. Dakle, sistem linearnih jednačina, ja da vidimo kakve su te jednačine. Dakle, ja hoću da rešim, dakle, prvo definišem promenljivu y i rešavam sistem dve jednačine, od kojih je prva x plus y je jednako 3, a druga je x minus y je jednako 1. I to hoću da rešim po x i y. Ok? I dobijem rešenje x jednako 2, y jednako 1. Ok, da li sam ja mogu to drugačije? Mogu sam. Dakle, ovo odavde, vidite, okrećem ga, Ctrl-X-ujem ga i kažem da je to E1. A to E1 definišem ovde gore. Kažem da je E1 jednako i Ctrl-V-ujem ga. Bam, novi red. Onda ovo će, gle čuda, da bude E2. Ctrl-X, tu će da bude E2, a sad ćemo da definišemo i šta je to E2. Dakle, E2 će da bude ovo, Ctrl-V. Pa, kad to pustim, dobijem isto rešenje. Šta je prednost? Prednost je što ove jednačine mogu da recikliram, da ih koristim kasnije. Vodite računa sledeće. E1 jednako, x plus y jednako, jednako 3. Ovo jednako, jednako, znači jednačinu. Dakle, da je leva strana jednaka desnoj strani. Sledeća stvar je ovo jednako, je dodela vrednosti. I imate još nešto, dakle još jedno jednako. Još jedno jednako je ispitivanje da li neka nejednakost važi ili ne važi. Dakle, ispitivanje, testiranje logičke jednakosti. Čekajte da ovde uradim B. I kažem ovako, vi se pitate da li je 2 jednako jednako 2. Dakle, to je, da li je to tačno ili nije tačno. Ups, on kaže true. Međutim, u nekim situacijama može da se desi da to ne može da vam odredi program sam od sebe, da je nešto složenije. Dakle, ovako, da li je ovo jednako x? Dobro. Pogledajte, dakle, on sad nije uspeo to da reši. Zašto? Zato što je x definisano gore. Ako ja kažem bool od toga, evo ga bool od toga, pam, on će da kaže false. Znači, 2 nije jednako x. Kako 2 nije jednako x? Dobro. Da imamo šta je ovde x.
Ovo x očigledno nije da... Dobro, da. Zaboravite. What's the point? X je jednako 2. Ovdje nismo dodelili vrednost. X je promenljiva koja je x. I on je rekao da bilo kakva promenljiva x nije jednaka 2. Dakle, još jedan primjer nečega što je bug koji se desio nehotice, ali koji je nešto ilustrovao. Dakle, da li je 2 jednako x? Ovdje on rekao x je rešenje jednačine koje je 2. Dakle, ovo nije nikakva dodela vrednosti. Vrednost x je i dalje samo x. Ok? Dosta dobra stvar. Dobro. A ako bih ja ovdje uradio sljedeću stvar, ako bih ovdje rekao da je x jednako 2, dodelio vrednost, bam, true, i vrednost x je 2. Ok? Dakle, kao što vidite, jedan nehotični bug u želji da se napravi nekakva improvizacija je dao nekakav rezultat koji je prilično važan. What's the point? Šta smo uradili sada? Ovdje smo rešili sistem linearnih jednačina koji ima jednoznačno rešenje. Rutinska stvar. Pet nepoznatih, nikakav problem. Hoćete sa simboličkim, recimo ovako, neka ovdje bude a zvezdica x, mislim da sam a definisao kao promenljivu. Ops, nisam. Dakle, kažem ovako. A jednako var od a. Bam. Šta se ovdje budem sad? A zvezdica x, y je uvijek var, y je uvijek var, češće se sve uvijek sad. Y jednako var, mislim da sam to već definisao, ali ne znam šta se ovaj buni, pokušavam da završim sad za 10 sekunde, međutim očigledno improvizacije baš ne rade u svakom trenutku savršeno. Sekund. Dobro. Šta se buni da 2 nije valid variable? Ništa. Ajde, ne gubimo vreme sada na to. Ovo neka ostane, pa jednog dana ću možda da uzmem da popravim to. Dakle, ovo je bilo prilično meni interesantno, što sam htio da improvizujem na 2 sekunde, sad bih potrošio previše minuta koje nema. Ok, dakle, reši smo pitanje i show i bool. Dakle, bool ispituje jednakost. Dakle, ovo je iz jednakosti, ovo je iz definisanja jednakosti. Dakle, nije ispitivanje operatora poređenja. Dakle, u ovom slučaju to je operator poređenja. Dakle, da li je jednako? Ovdje je definicija da je leva strana jednaka desnoj strani, a ovdje ovo jedno jednako je dodala vrednosti. Dakle, ovo je ostalo kao problem, sad nemam vremena da to rešam. E sad, sljedeća stvar je jedna posebna jednačina. X plus y je 2, a 2x plus 2y je 4. Dakle, očigledno to je jedna jednačina. Dakle, redundantno su. Uopšte, šta se ovaj govori sad ovdje? Ovo je ranije išlo pravolinijski. Ko je rekao da je 2 nije variable? Ko se ovdje meša u 2? Ok, moram da napravim pauzu sada da ne bismo gubili vreme dok ja ne razrešim ovo. Pauza. Ok, unpauza. Dakle, šta je bilo? Bilo je naravno prvolinijski. Dakle, pogledajte šta je. Problem je u tome što ovdje smo rekli da je x jednako 2. Dakle, dodelio sam posebnu vrednost. I to sam zaboravio. Dakle, šta ću da uradim sad ovdje? Ovdje ću da kažem da su x i y promenljive. Var od x zapeta y. Okay. Dakle, ništa posebno. Šta se godi? X, y nije ovdje zatvoren zagrada. Dakle, to je to. X, y, bam. Ne moram ovdje čak ni da stavljam zapetu. Ne znači mi ništa. Bam. To je prošlo. E sad, sljedeći korak je ovo. Dakle, ja pokušavam da rešim dve jednačine koje su iste jednačine. One su preskalirane, ali u suštini druga jednačina ne donosi nikakvu vrednost, one su linearno zavisne. Dakle, šta je problem? Problem je u tome što imate beskonačno mnogo rešenja. I ovdje se javlja radikal, odnosno javlja se slobodno promenljiva, ova R1, i ta promenljiva R1 kaže ovako, x je minus R1 plus 2, a y je R1. Dakle, dobijete da je x jednako 2 minus y i to je to. I ništa drugo. Dakle, vama je na taj način pokazano da imate beskonačno mnogo rešenja. Sljedeći problem jeste da rešite isti takav sistem, ali pod pretpostavkom da je
on nekonzistentan. Dakle, ista je sistemska matrica, ali je right hand side vektor promenjen. Dakle, x plus y je 2, ali 2x plus 2y nije 4, nego je 5. Šta će da se desi? I sad ćete da vidite kako će vam reći prazan skup. Šta je taj prazan skup? Prazan skup je skup vaših rješenja. Prvo, nije ovo skup, ovo je lista po Pythonu, kao što je ono gore lista po Pythonu, i ta lista kaže da vi nemate nikakvo rješenje ovog sistema jednačina. Dakle, na taj način se rješavaju jednačine. Šta je ono ostalo? Ostalo je ovdje verovatno nekakav bug, ne znam ja šta sam tu radio. Morao bi sada da malo posvetim vremena tome, ali mi za to nemamo vremena. Ok, to je to. Dakle, kao što vidite, ovdje smo prošli rješavanje nelinearnih jednačina, kvadratnu jednačinu smo prošli, onda smo prošli nekakve kubne jednačine i onda smo prošli linearne jednačine. Ono što mislim da je izuzetno važno, to je ovaj deo ovdje, sistem linearnih jednačina. Dakle, da rešite sistem linearnih jednačina. Ok, to je to. Da li sam imao ovdje nešto posebno još da kažem? Ne. Pogledajte ovo, ne znam kako mi je ovo promaklo. Da li sam ja to nešto ranije radio, hteo, nisam hteo? Pogledajte. Definišem a kao promenljivu, y kao promenljivu i kažem prva jednačina je ax plus y je 3, a druga jednačina je da je x minus y jednako 1. Ovo da je y jednako var od y mi ne znači ništa što sam već uradio, to sam vjerovatno jedno pogrešno mjesto ukucao kada sam nešto drugo hteo da uradim, na primjer onaj bug gore ili tako nešto. Je to taj bug jeste? Ne znam više šta je to bilo. Ne vezam. Dakle, moram da se vratim sada pošto žurimo. Sistem linearnih jednačina kaže a sam definisao kao promenljivu, y sam definisao kao promenljivu, x sam konačno definisao kao promenljivu jer sam ga redefinisao nekoliko puta i evo ga, ax plus y je 3, x minus y je 1, pokušam to da rešim, evo ga, to je to. Aha, super. By the way, kada ovaj sistem postaje singularan? Pa pogledajte. Kada je a jednako minus 1. Jer kada je a jednako minus 1, determinanta vašeg sistema će biti jednaka nuli i onda će vam x biti nedefinisano kao i y. Dakle, sistem postaje singularan. Da li on ima beskonačno mnogo rješenja ili nema nikakvo rješenje, to su preostala dva primjera koji su se time bavili. Ok, dakle, završili smo u ubrzanom režimu jednačine. Mogu da ubijem ove jednačine i idemo dalje. Leave page. Šta se događa ovdje s jednačinama? Ne interesuju me više jednačine i sad ćemo nešto da uradimo lepše. To su sistemi jednačina. Klik sistemi jednačina. Dobro, sad vidim kako ide vreme, pošto moje vreme je malo drugačije. Dakle, to je 27 minuta. Kako je moguće da je 27 minuta? Slaže se sa mojim satom. Ja sam sve mislio da je manje. Dakle, evo nas. Ne, ovo su, ovo je to, ovo mi treba. Ovo mi treba. Dakle, hoću da vidim sisteme jednačina. Sistemi jednačina. Bam, sistemi. Hop. Evo i sistemi. To su algebarski sistemi. Sistemi algebarskih jednačina. I šta kažu algebarski sistemi? Samo da napišem još nešto. Eto, jednačini su šta je ovo? Ne radim sad ni hemijska. Tako. Dakle, jednačine. Ok. Dakle, algebarski sistemi su još jedna tema. Kaže ovako. Prvo ću da definišem x i y kao promenljive koje su x i y. Ok. I onda ću da definišem dve jednačine koje ću da prikažem. To je jednačina E1 koja kaže x na kvadrat plus y na kvadrat je jednako 41 i jednačina 2 koja kaže da je y jednako x plus 1. Dakle, jedna je nelinarna jednačina, vrlo, neka kružnica, koren iz 41 je njen poluprečnik, a x plus 1 je linarna jednačina. I ja sam prikazao te dve jednačine u LaTeX formatu i to zaista lepo izgleda. Ok, cute. I sad hoću to da rešim. Bam, uzmem i rešim. I to malo traje. Zašto? Zato što rešavanje nelinarnih jednačina je uvek složenije nego rešavanje linarnih jednačina. I ja sam to solvnuo i kaže x jednako 4, y jednako 5 je jedno rešenje. I drugo rešenje je da je x jednako minus 5 i da je y jednako minus 4. Ovdje vidite da je u pitanju totalno namešteno rešenje, da je nameštena jednačina. Nešto sad razmišljam. Dobro, bolje da ne počinjem sad, jer ću opet napraviti digresiju i potrošiti vreme kako bismo mogli da napravimo da ne bude poluprečnik koren iz 41, nego nešto lepše, sad mi to palo na pamet. Ok, e sad, šta je sljedeći? Hoću da rešim E1 po Y. Šta je E1?
To je prva jednačina, x na kvadrat plus y na kvadrat je jednako 41 i da izrazimo funkciju y. Zašto mi to treba? Prvo, zašto se to ne javlja sada? S1 is not defined. S1 je jednako su, aha, normalno. Polako. Dakle, to je to. Sad sam uradio sljedeće. Dakle, nisam ranovao ćeliju koja je prethodila. Dakle, ovo rješenje koje je S, to je to, ja sam hteo sada da to prebacim u S1. Da. Zašto sam hteo to da prebacim u S1? Aha, mi je to polako. Polako. Da vam objasnim u čemu je stvar. Prvo, S1 je, sad sam se sjetio što sam radio, rješenje jednačine E1, dakle, ove jednačine koja je x na kvadrat plus y na kvadrat je jednako 41, to je kružnica sa centrom u 1, u nuli, u koordinatnom početku. I sada hoću to da rešim po y. Međutim, tu će biti dva rešenja. Jedno će biti gornja polukružnica, a drugo će biti donja polukružnica. Kako to znam? Pa evo, rešio sam. Dakle, rešio sam S1 mi je solve A1 te jednačine. Evo je jednačina. I nju sam rešio po x-u i dobio sam dva rešenja. Jedno rešenje, kažem, gornja polukružnica, drugo rešenje donja polukružnica. Pardon, ovo prvo je donja, a ovo drugo je gornja. Evo gde sam pogrešio prošli put, to mi se možda desilo i ranije. Nisam ranovao podrazumevanu ćeliju, a podrazumevana ćelija je ova koja mi je odredila koliko je S1. Evo sad ćemo to da pustimo i kaže ovako. Y1 je ovo rešenje od nula pa right hand side i to sam prikazao. A šta će da bude Y2? Pa rešenje S1, right hand side, ali će biti drugi član, to je S1 od 1. Evo. Dakle, ovo je donja polukružnica, ovo je gornja polukružnica. I sad se postavlja pitanje, dobro, a što sam ja sve ovo radio? Pa radio sam zbog toga da bih ovdje mogao da napravim plot. I pogledajte šta sam plotovao. Plotovao sam prvo ovo set verbose 1, to ću poslije da vam iskomentarišem alt da vidite šta znači. To vam ukida komentare koji su višak. A onda sam plotovao y1, to je donja polukružnica, pa gornju polukružnicu y2, pa onda e2 tačka right hand side. Šta je e2? E2 nisam rešavao po y, evo je ovdje. Zašto? Zato što je već rešena po y. Ona kaže da y jednako x plus 1. I sva ta tri sam napakovao u listu koju plotujem, i to za x koji se nalazi u range od minus 10 do 10, a onda sam dodao da je aspect ratio jednak 1, što će reći da je prostor izotropan. Dakle, da kružnica se ne izobliči u elipsu, nego da je razmera po x osi jednaka razmeri po y osi. I evo, pogledajte gde su naše rešenje. Jedno rješenje je da je x minus 5, a y jednako 4, i drugo da je x jednako 4, a da je y jednako 5. I ta rješenja se ovdje jasno vidi. Dakle, ovo mi je primjer kako može da se reši koristeći SAGE sistem nelinearnih jednačina. I kako može da se vizualizuje, odnosno kako mogu da se prikažu ta rješenja. Ok, dakle, to je to. Ovdje nisam imao bugova, negdje sam imao ranije, ali to nemamo šanse sad da debugujemo, tako da ovo je sasvim ok. Ubijem ovo i ubijem sisteme jednačina. Ok, quit. Ne, samo shutdown toga, neću quit. Ups, gledam vreme pa me to nervira. Dakle, to su sistemi jednačina. Šta kaže uputstvo dalje? Jednačine... jednačine 2, to smo prošli, algebrske jednačine sistemi, to smo prošli. Limesi. Dakle, dođo smo do 17. veka i dođo smo, dobro, nije baš bilo u 17. nego malo posle, kada su rešavali foundations analize. Šta su limesi? Dakle, to je više vezano za Weierstrasa i to društvo. Evo nas, limesi. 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 Pošto je konvencija u buduće da budu mala slova, limesi treba da bude sa malim slovom, da zapišem promjenu. Ok, šta kaže limesi? Kaže limit, ovaj, šta je taj limit? Pa to je n na nešto, dakle, 1 kroz 1 plus n, ajde ćemo bude ne, n, ali n. Aha, dobro, ali da bi bio n, moram prvo da definišem n. N, znači kaže n je jednako var od n. Ok, odnosno... Zašto ovo radimo? Ovo je svođenje na srednjoškolsko obrazovanje, gdje je limes išao po n. I kažem da ne x, nego n ide u beskonačnost. N ide u infiniti. I šta vam kaže? To je n u treći. Dobro. Šta hoću? Neću izgledati tako. Hoću da bude show od toga. Evo, show od toga. I druga stvar, ovo infiniti mi se ne dopada kako je napisano, jer je to staromodno pisanje infiniti, za koje sad ću napišem po ovo.
Evo ga, e na treći. Hoću da vidim kako je to numerički. To je prethodni rezultat. Prethodni rezultat gledam numerički kako izgleda, gotovo. E sad, hoću da prikažem, aha, već sam to uradio jer sam stavio show. Dakle, da nije bio show ovde, ovde će sad da se buni. Tako? Ok, nije. Ne buni se jer show od show radi posao. Dakle, šta je prethodni rezultat? To je ovo, ovaj limit. Dakle, ideja je bila nešto drugo, da ovde nemam show. Već da sam ovo izvršio prvo. Ok, ranujem, samo pa sam onda ovo izvršio drugo. I onda hoću da shownem, ali ne od prethodnog, nego od predprethodnog oblika. Dakle, to će da bude, da pustimo sada to, run, je na treći, ok. A šta će se desi ako ja ovde dodam, dakle, below, još nešto što je isto to, show od underscore underscore. To će biti ova numerička vrednost. Da prikažem tu numeričku vrednost, ups, šta vam kaže? Na treći, ovaj kao da nije računao kao show. Dobro. Dakle, očigledno ovaj show to ne tretira kao vraćenu vrednost, on verovatno ne vraća ništa, pa je zbog toga ovo 20 sada prikazano u times, times, daleko bilo, pupu. Dakle, u computer modern fontu. Dakle, to je to. Ok, završili smo. Drugi limes je racionalna funkcija, x minus 2 sa x na kvadrat minus 4, i ta racionalna, to je izranjen out. Ta racionalna funkcija, uzmemo ovde, izvršimo je, to je jedna četvrtina. Ok, tako je, jasno. Limit od x na treći kad x teži beskonačnosti je plus beskonačno. X na treći kad x teži minus beskonačnosti je minus beskonačno. Ajde vidimo šta je sa limit od arcos tangens x kad x teži beskonačnosti, to je pi pola. Kad x teži minus beskonačnosti, to je minus pi pola. Dakle, kao što znate, limese, kao što vidite, limese smo naučili. Sinus x uz x, limes je 1. Sinus 17x kroz x će da bude 17. E, evo nas sada da raščistimo levi limes i desni limes. Dakle, limit od 1 kroz x kad x teži nuli, sad će tu program da vam da pametan odgovor. A to je beskonačno. Da li je plus ili je minus, ne znamo, zato ćemo da ćutimo po pitanju znaka, nego kažemo beskonačno. Međutim, ako dodate da je direction sa plus, dakle idete sa pozitivne strane, x teži nuli plus, onda je to plus beskonačno. Ako težite nuli minus, to je minus beskonačno. Ok. I evo sada da uradimo još jedan limes koji je zapravo traženje izvoda funkcije arcos tangens od x po definiciju. Šta sam ja ovde uradio? Ja sam rekao da je f od x, funkcija od x, definisana kao, ja sam je definisao sada, kao atan od x. Pa mi onda h jednopromenljiva koja će da bude promenljiva sa imenom h. I onda puštam limes od f od x plus h minus f od x kroz h kada je h teže 0. Uzmem ja, pustim sad to i vidim šta će se desiti. Evo mi bi sad arcos tangens od x. Dobro. A da li možemo od sinusa od x da uradimo istu stvar? To je cosinus x. Dakle, kao što vidite, ove tri linije koda, od čega mi je samo jedno bilo potrebno da definišem promenljivu h, vam zapravo, u zavisnosti od toga, koja je funkcija, prave, naravno, x na ništa nema izvod, to je 2x. X na 2000, je 2000 i x na 1999. Dakle, one vam računaju preko limesa izvod. Naša sledeća tema su izvodi. Ok, 37 minuta, ovo zaista postaje već kritično. Ubijemo ovo, leave page, gde su limesi, ubijemo limese. Ja sam toliko se potrudio da napravim dovoljno materijala, onda se ispostavilo da sam predovoljno materijala napravio. I evo nas izvodi. Izvode ću da uradim na brzinu, integrale ću da uradim na brzinu, a onda ću i sve ostalo da uradim na brzinu. Dakle, izvodi. X na kvadrat po x, videli ste po definiciji, međutim možete simbolički da ga uradite. X na kvadrat, dif, ovo je drugi način zapisa. Dakle, dif od funkcija po kojoj promenljivo je. A ako imate jednu promenljivu, samo kažete dif i gotovo, to je 2x. Možete da kažete dif od x na kvadrat, x2. Dobro. To je otprilike kao da sam ovde rekao div od, ako sam rekao 2, šta bi se desilo? On bi rekao 2, zato što postoji samo jedna promenljiva. A verujem da bi isto rekao, kada bih ovde rekao x zapeta 2, a mogu sam da kažem da je treći izvod,
3 i to će bude čvrsta 0. Tako je. I možem, mogu da uzmem da uradim 30 izvod i 30 izvod će takođe biti čvrsta 0. Dakle, to je to. E sad vidimo ovako. X na kvadrat div od x2, dobro, to smo već videli. To je drugi izvod, kako se na drugi način kaže. X na kvadrat div 2, to smo već videli. X na kvadrat izdiferenciram po x, to je 2x. I evo nas sada kod izvoda sinusa. Izvod sinusa je kosinus. Drugi izvod sinusa je minus sinus. Treći izvod sinusa je minus kosinus. I četvrti, vraćamo se na početak, to je sinus. To je uobičajeno. Posle četiri ture izvoda vraćate se na istu funkciju. Hoćete čuveni izvod a tan x, to je 1 sa x na kvadrat plus 1. Onda možemo neku složeniju funkciju da uzmemo i da nađemo njen izvod. Taj izvod mi se ne dopada ovako na prvi pogled, zato ću da uradim jedan show od toga. Evo ga, show od toga. Imam. Evo ga, to je show od toga. I to je to. Hoću da faktorišem to. Što ću dobijem kad faktorišem? Evo ga. To je ono što sam prikazao i ranije. Hoću da to malo ulepšam. Show. Samo što nije više ona prethodna jednačina, prethodna. No, dobro, mogu da faktorišem ponovo, dobit ću isto. Dakle, evo nas. To je to. Dakle, vidite kako se sada simplifikovao ovaj izvod tako što sam izvršio faktorizaciju. Dakle, e na 3x je izašlo napolje, a ovaj polinom koji je ostao je faktorizovan. Ok, show, pa to sam već uradio, zaboravite. Dakle, uvodim novu primenjivu y i šta je ovo? To su parcijalni izvodi. Međutim, za parcijalni izvodi nema nikakvih problema. Morate samo da kažete po kojoj promenljivoj radite izvod. Jer kada sam ranije govorio, div, on je rekao, ok, imaš samo jednu promenljivu, ja ću po njoj da uradim izvod. Međutim, kad imate više promenljivih, morate da kažete koja je promenljiva. Evo ga, hoćete možda ovo da uradite četvrti izvod. I šta će bude četvrti izvod? Pa bit će isto ono čega ste počeli. Aha, samo što imate još y na četvrti ispred toga. I onda ćemo da uradimo još jedan show od toga da bi to lepše izgledalo. Dakle, funkcija je ista, samo vam se skala faktorova y pojavio podignut na četvrti stepen ispred. That's ok. Ista stvar kad tražite izvod po y-u i hoćete sada od toga da nađete četvrti izvod. Dakle, evo ga ovako, četvrti izvod, pa. I naravno, ja ću da uradim sada show od toga. Ok. Dakle, kao što vidite, veoma brzo, veoma lako, veoma jednostavno, ali vreme leti. Ok, ubijemo ovo, leave page, i kad ubijemo to, da vidimo sada šta ćemo ubijemo izvode. Šta se ovaj boli? Evo ga, shutdown. I ostali su integrali. Onda su ostali diferencijalne jednačine i linearna algebra, probit ću 15 minuta i to je to što ću moći da uradim. Integrali. Ba, evo ih integrali. Kao što kažete za izvode, vi zapravo samo kroz komandnu liniju, kroz jezik, kažete programu šta treba da uradi. Ostalo je čista fizikalija. Integral sinus minus kosinus. Ok? Šta se boli? Evo ga. Ok, čekajte ovako. Kernel. Da uradim restart and clear output. To nisam uradio prošli put, čisto da lepše izgleda da ne vidite rešenje u napred. Za sve nešto mislim da ovaj sat ide ubrzano. Dakle, evo ga, integrate. Dobro, sad će ovdje kaže minus kosinus, važi. Ovo je određeni integral koji je 2, to sam već pričao 300 puta. Onda integrilite 1 sa 1 plus x na kvadrat da dobijete arcus tangens. A onda uzmite pa ga integrilite određeno od 0 do 1 pa dobijete pi četvrtinu. Dakle, arcus tangens od 1 minus arcus tangens od 0. Hoćete to da prikažete da izgleda lepo, evo ga show. Onda uzmemo da integrilimo neku racionalnu funkciju. Ta integracija racionalnih funkcija je bila u mojoj srednjoj školi glavna tema, a zapravo nije ništa nego obično fizikalisanje. I evo ga, kako to izgleda isfizikalisano, jedna racionalna funkcija iz integralja. Ružan izraz, ali to je smisao da pokaže se kako ružan izraz može da se lako integrali. X na minus jednu petinu integralim od 4 do 5, to je određen integral, hoću to da prikažem to korenje da izgleda lepše, nije i dalje korenje jer su neki peti koreni, ali evo i to smo dobili. Ok, hoću da vidim sad zapravo šta je to, jer ovo kad vidim nešto mi kaže, ali nemam osjećaj. Izradim osjećaj, to je manje od 1. To je to. I još jedan nesvojstveni integral,
Dakle, logaritam od x kroz x na kvadrat za x od 1 do beskonačnosti, odgovor je 2. Ok, dakle, gotovi su integrali. Uzmem, ubijem ovaj prozor, leave page, onda uzmem i ubijem ove integrale, ok, i ovdje kažem shut down, i sljedeća stvar je napravim pauzu da vidim kako ću da mi ispričam za 3 sekunde sve ovo ostalo. Pauza. Ok, kids, time to go. 45 minuta tačno, dakle, sad smo u off time-u. Dakle, evo nas, sad ću na brzinu da završim još preostale 3 teme, 4. temu i 5. temu sam izbacio. Dakle, hajde da počnemo. Dakle, u browseru smo, naša prva tema su kompleksni brojevi, to ću da prođem maksimalno kratko. Dakle, kompleksni brojevi, cet, onaj grčki trouglo, sećate se, 3, 4, 5, dakle, ok, cet je 3 plus 4 jot, to je iz Pythona, show cet, show type, dakle, to je običan kompleksan broj, međutim, nije baš običan kompleksan broj. Dakle, to je u Sage-u, to je samo Pythonov syntactic sugar, dakle, to nije pravi kompleksan broj, međutim, on se tretira kao numerički broj. Ok, idemo dalje. Cet, lowercase, z, uppercase, veliko slovo. 4, 3 plus 4 zvezdice i. Pa, what's the difference? Dakle, nije 4 j, nego 4 zvezdice i. Prikažete to i izgleda drugačije od ovoga gore. Šta je to? To je simbolički kompleksni broj. Type je drugačiji. Dakle, kao što vidite, drugačiji zapis, drugačije zadavanje kompleksnog broja pravi drugačiji tip objekta. I drugačije se postupa sa njim. Dakle, ovo je kompleksan broj sa kojim se egzaktno računa. Apsolutna vrednost od malog zi je 5 tačka potreban broj 0, dakle, to je to. Numerički. Show zi, dobro, apsolutna vrednost od zi je 5, koje je tačno 5. Ili hoćete argument, to je arcus tangens od 4 trećine. On ga ne računa numerički, zato što to capital zi, što je zadato kao 3 plus 4 zvezdica i, se tretira kao simbolički zapisan kompleksan broj. Ok. Ajde sad da definišemo x i y koje su general purpose, promenljive x i y, mogu da budu kompleksne, mogu da budu realne, mogu da budu šta god hoćete. I to je to. I sad kažete z malo, redefinišem, da je to x plus i zvezdice y. Ok, to je nešto opšte. Dobro. I hoću da vidim koliki je realan deo toga, koliki je, dakle, printujem ga, pa ga onda posle shownem, pa onda printujem imaginarni deo i shownem imaginarni deo. Kad printujem, kaže, imaginarni part od y plus realni part od x, to vam je, pardon, minus imaginarni part od y. Zašto je to tako? Zato što y i x su tretirani kao kompleksni brojevi. Pa y teorijski može imati imaginarni part. Kada to printujete, onda dobijete imaginary part, vidite karakterističan simbol za to, i realni part, vidite karakterističan simbol za to. Zato je i spomenuto to ovde da uradim kao show. Ista priča vam i za imaginarni deo. Dakle, what's the point? X i y se ovdje tretiraju kao kompleksni brojevi. Ok, sad ja neću ih više tretiram kao kompleksni brojevi, nego kažem da su realni. Kažem assume, to je još jedna stvar iz Sage-a, x da je real i da je assume y real. Ok, i onda kažem da je set ponovo definisan ovako, sa realnim brojima x i y, i hoću da prikažem da ok, važi izgled isto koji pre, nikakve razlike nema. Međutim, kad pokušam da isprintam ono što sam isprintao ranije, odjednom vidite da više nema imaginarnog dela i realnog dela. Dakle, x je x, y je y, oni se razlikuju samo što je u printu običan font, a times, ovaj times, opet daleko bilo drugi put danas bug, dakle, computer modern font je za ovaj show, dakle, za LaTeX prezentaciju. Ok. Konjugovani kompleksni broj, to je z.conjugate, ok. 1 kroz z je duplo v, evo kako izgleda. Hoćete da vidite taj duplo V u pravougaoj formi, odnosno da ga racionalizujete, da imate realni imaginarni deo, evo kako se to dobija, dakle, rect form, rectangular form. Ok, apsolutna vrednost je apsolutna vrednost duplo V, nažalost, ostaju takvi kakvi su, on ih ne ekspanduje. Međutim, ako kažete norma, a norma je kvadrat od apsolutne vrednosti, on proceni da je to bolje ekspandovati, pa to bude x na kvadrat plus y na kvadrat. Međutim, kod duplo v-a nije takva situacija, jer ga on samo stavi dole, ali ga ne ekspanduje. Ako hoćete da ga ekspandujete, kažete simplify full, to sam vam rekao već, da uglavnom pomaže u svim nemogućim situacijama i dobijete 1 sa x na kvadrat plus y na kvadrat. Toliko o kompleksnim brojevima. Sljedeća tema naša, koju moramo na brzinu da ispričamo, jeste Laplaceva transformacija koju učite na nekim predmetima, pa se mučite s njom i fizikališete. Dakle, ajde prvo da definišemo neke promenljive.
T će da bude promenljiva T. S je promenljiva S, sedi desila plasa. A neka bude neki parametar koji je ono E na AT i omega neka bude, duplo V neka bude nešto što liči na omega. Ok. I sad kažem show od Laplasa, dakle Laplasova transformacija, sinus omega T po vremenskoj promenljivoj T, a kompleksna promenljiva je S. Evo ga. Kosinus. A, pardon. Samo sekund. Dakle, EXP obično ide ispred sinusa. A ovdje je sinus išao prvi. Dakle, exp ću da prebacimo u vašim skriptama gore. Dakle, eksponencijalna funkcija, to je, evo ga. Ok, ja bih čak ovdje radije volao da vidim minus a puta t, uzmem i pustim, evo ga, 1 sa a plus s. Zašto bih radije volao da vidim to? Zato što se to češće javlja u praksi, obično su stabilni sistemi, neće da odlete u vazduh. Ok, onda, Laplace od kosinus omega t, evo ga ovdje. Kako se invertuje Laplaceva transformacija? Inverse Laplace, evo ga, od kosinusa, evo ga inverse Laplace od sinusa, evo ga inverse Laplace od 1 kroz s, dakle to je Heavisideova funkcija koja se ovdje piše 1. Dakle, vodite računa da vam ovdje nikad neće napisati Heaviside od nečega, nego da vi treba da shvatite to, jer je u pitanju jednostrana Laplaceva transformacija, sve funkcije su 0 pre 0 i zbog toga je ovdje samo dato 1. Inverzna Laplaceva transformacija od 1 sa s plus 1 je e na minus a t, e na minus t, i to smo rešili. I inverzna Laplaceva transformacija od 1 s t, e tu nastaje problem. Dakle, to ostaje ILT, odnosno inverzna Laplaceva transformacija od 1 s t, zato što ne zna da se bori ovaj program sa Dirac funkcijama. Dakle, nema generalizovane funkcije, ili ja ne znam da ih koristim, ili ih nema još. Vidjet ćemo. I to će da se reši, to je pitanje vremena. Ok. Do čega ovo dovodi? Ako imate Dirakove impulse u odzivu u vremenskom domenu, oni će vam se pojaviti ovako, kao ILT 1ST. Međutim, ako imate neku funkciju prenosa, setite se iz algebarskih transformacija, evo je funkcija prenosa, pustite, pokažete tu funkciju prenosa, pošto ona ima s na treći, tu ćete u odzivu imati Laplaceovu transformaciju. Ajmo onda da ne tražimo impulsni odziv, pošto Laplaceovu transformaciju, imati Dirakovu funkciju. Dakle, inverzno Laplaceovoj transformaciji ćete imati Dirakovu funkciju vremena kao odziv. Zato nećemo da tražimo impulsni odziv koji ima Diraka, nego ćemo da tražimo step odziv, odziv na Heavisideovu funkciju i evo ga. Dakle, x, ovu funkciju prenosa, puta 1 kroz s, dakle, to je pobuda koja je Heaviside, invertujem po s i t. I šta dobije? Evo ga. Ovo je, dakle, step odziv. Ajde vidim sad ovako, čisto što se radi, mada nemam vremena jer sam već probio vreme. Dobrišem ovo, šta ću da dobijem? Kao što vidite, ne može da se snađe. Zbog toga, šta radite u ovakvoj situaciji? Pomnožite sa 1 kroz s i onda dobijete čistu funkciju vremena. I sad nemate Dirakov odziv, nemate impulsni odziv, imate Heavisideov odziv, step odziv, uzmete i diferencirate ga i dobit ćete Dirakov odziv. E sad... Za Dirakov odziv morate još da rešite pitanje Dirakovog impulsa u nuli, ali to postoje drugi predmeti koji se time bave, na primjer teorija kola. Dakle, završili smo i Laplace. Ok, lead page, neću ovo da sejujem što sam radio. E, sad dolazimo do moje omiljene teme. Zašto je ovo moja omiljena tema? Zato što svaki put, kad god nekom intervjuiše studente da im da doktorat u inostranstvu, pita ih diferencijalne jednačine. I uvijek ih pitaju diferencijalne jednačine koje su linearne sa konstantnim koeficijentima i uvijek naši studenti ne mogu da se snađu i koriste Laplaceovu transformaciju. Diferencijalne jednačine spadaju u common engineering knowledge i to na bilo kom fakultetu u inostranstvu se uči kao nešto potpuno osnovno. Naravno, ne Rikatijeva ili neka potpuno egzotična diferencijalna jednačina koja je podskup egzotične diferencijalne jednačine, nego one najobičnije, koje su linearne sa konstantnim koeficijentima. Ok, i sad, ajde počnemo. Prvo ćemo da definišemo promenljivu t, onda ćemo y da definišemo kao funkciju t. I prva jednačina će biti izvod od y po t plus y da je jednako 0. To je... prvog reda jednačina, linearna, sa konstantnim koeficijentima i pritom još homogena, pošto je right hand side 0. Ok, hoću to da rešim, kako rešavam? DE solve, differential equation solve, kažem koja je jednačina, to je ova gornja jednačina, po y i t. Evo ga rešenje, gotovo prvolinijski. To je c, neka integracijna konstanta, puta e na minus t. Hoćete to lepše da prikažete? Pa naravno, to ste već naučili, to je show od toga.
ali da ne gubimo sada vreme, samo ću ovo da uradimo, posle toga ćete znati šta treba da uradite. Bam, evo ga, cena anonimnosti. Druga jednačina je isto to, samo što nije ovde plus, nego je minus. Dobit ćete nestabilan odziv, dakle, bit će C E na T. Dakle, evo ga još jednom da uradim show, dakle, upravo ono što sam rekao da više nikad neću raditi, upravo sam to uradio. Evo ga, to je C puta E na T. Sljedeća jednačina je izvod od yt plus y je jednako 1. Aha. Ovo je stabilna diferencijalna jednačina, ali će imati nehomogeni deo. Kako izgleda odziv? Odziv izgleda c plus e na t puta e na minus t. Ovo je baš ružno. Šta ću da uradim sa tim? Pa onda ću da uzmem da ga ekspandujem. I onda vidite šta imate. Imate nešto što zavisi od vaše integracione konstante. To je ovaj deo ovde. Čekaj, ne napišem ovde još jedan show. Međutim, nisam siguran da je to izvršeno, ali ajde da vidim show. Ako nije izvršeno, neću da se bavim detaljima. E, nije, to je ona prethodna, sačuvaj me Bože koja. DEQ3, onda ću ovako da kažem da je ovde D3, što god bilo to, to je to. Hop, ajde, rešili smo, valjda smo ga rešili. Ekspandujemo D3, Zato što kad se pozivate na prethodno rešenje, morate da znate šta je bilo prethodno rešenje, tako da to je problem. Evo ga. C e na minus t plus 1. I zašto sam ja ovo radio? Da vam pokažem da je ovo jedan partikularno rešenje, da je y jednako 1, kada se ništa ne menja, a ovo c na e na minus t vam je opšte rešenje, odnosno to vam je ono što je odziv usled početnih uslova, prelazni odziv. Dakle, u zavisnosti od toga koji je vaš početni uslov, ovo konstanta c će dobiti određenu vrednost. Inače, ovaj dsolve dopušta da zadajete initial conditions, međutim ja nemam vremena to da vam pričam. Ok, što već i znate. Onda sljedeća jednačina je ista takva jednačina prvog reda, ali je right hand side vektor kosinus 2t, što će u prevodu da znači, evo ga ovako, da uradim jedan show od toga, da izgleda lepše, da imate prelazni odziv, to je ono što zavisi od konstante c, i imate, dsolve, dobro, to je to, i ja ću ovo sada da ekspandujem, tačka expand, hop, bam, e, pogledajte sa šta je, pogledajte koliko, hvala, već sam to imao u sljedećem redu. Dakle, ovo vam je prelazni odziv, on potiče od eigenvalues ove jednačine, to neću moći da vam pričam oko sobstvenih vrednosti, ali za to postoje opet drugi predmeti, i onda ovo vam je prinudni odziv. Dakle, ovo je odziv usled početnih uslova ili prelazni odziv, a ovo je prinudni odziv koji ostaje u ustaljenom stanju. Ekspandovano to, dakle, ovo što sam uradio ja ručno gore je gotovo. Dakle, ok, to je to, gotovo. Sljedeća diferencijalna jednačina je, jednačina koja je jednačina drugog reda. Ta diferencijalna jednačina 5 je zaslužila malo pažnje, a ona kaže ovako, da je... Čekajte, šta znam ovde show-no? Ajde uradimo ovde još jedan show. Show od DEQ5. E, pogledajte kako je diferencijalna jednačina. Ovde naravno su svi izvodi pisani kao parcijalni izvodi, međutim parcijalni izvod ako nema više promenljivih je običan izvod. Dakle, drugi izvod y plus 4y je jednako 0. Šta je odziv? Odziv je kosinus 2 omega t plus kosinus 2t plus konstanta puta sinus 2t. Ok, to je bila granično stabilna diferencijalna jednačina. Hajde da uradimo jednu koja je nestabilna, i to ozbiljno nestabilna. Evo ga. Dakle, imate e na 2t, to je vrlo nestabilno. Kakav god da je k koji je pozitivan, negativan, ali različit od nule, vam to blows up. A ovo je stabilna komponenta rešenja. Ok, ajde sada jednačina drugog reda koja ima prinudni odziv, koja ima right hand side vektor. I pritom to nije baš E jednačina, nego je D jednačina. Zašto D? Zato što imate slučaj rezonanse. Šta to znači? To znači da je pobuda gađa vašu sobstvenu frekvenciju diferencijalne jednačine. Poklapa se sa njom. I onda u odzivu imate sekularni član. Šta to znači? Ovo ovde, K2 i K1, to vam je odziv usled početnih uslova tranzijenta, koji nikad neće da umre zato što je granično stabilna jednačina, ali neće ni da eksplodira, neće da ide u beskonačnost. Međutim, imate ovo, jedna četvrtina t sinus 2t. Kad imate ovo što se zove obično sekularni član, taj član vam ukazuje da se vi nalazite u rezonansi. Da ste vi vašu diferencijalnu jednačinu, vaš sistem pobudili sa pobudom
kojoj je frekvencija identična kao sopstvena frekvencija vašeg sistema. Šta to u daljem tekstu znači? Ovo će ostati ograničeno, ali ovo neće. Dakle, imate rezonansu, odziv će da teži beskonačnosti. Hajde vidimo sad sledeći slučaj kada nemamo rezonansu. U sledećem slučaju kada nemamo rezonansu, sekularnog člana očigledno nema, imate jednu trećinu kosinus t solid kon, ovo je prinudni odziv, ovo vam je odziv usled početnih uslova. Oni su međusobno nezavisni, ne vide se. Ako bi ovo na neki način nestalo, ako stavim k2, k1, ostavim samo prinudni odziv. Da su k2 i k1 jednaki nuli, ostavim samo prinudni odziv. Ok, sledeća je dempovana jednačina i ta dempovana jednačina je jednačina drugog reda i ima prigušenje. To prigušenje je, čekajte ovako, da uradim još jedan show da vidite koja je to jednačina. Show od DEQ8, je li tako? Evo je diferencijalna jednačina. Dakle, 4y plus 2dy po dt plus d2y po dt na kvadrat jednako kosinus t. Ok, super. Ovo ima sobstvenu frekvenciju, ta sobstvena frekvencija je koren iz 3, happen to be that way. Okay. Ima damping, koji je, pokazuje ovaj član n minus t. Dakle, bilo koji početni uslov, šta god da bude k2, k1, kad protekne dovoljno dugo, to će da bude solid gone, to će da nestane. Ovo je n minus t će da pojede te početne uslove. Šta će ostati? Ostaće ono što vam je Charles Proteus Steinmetz predvideo kroz fazorski račun, ostaće prinudni odziv. To je to. Mislim, Charles Proteus Steinmetz se bavio samo ovim delom. Ovaj deo nije pominjao. Ovaj deo možete da nađete pomoću fazora, a ovaj je malo složenija priča i on dopunjava celu stvar. Međutim, taj dodatak nekad nije bitan. Prema tome, najjednostavnije je odrediti ono što vam treba, ako znate da će ono što vam ne treba da nestane. Ok, još dve jednačine do kraja i gotovi smo. Dakle, deveta diferencijalna jednačina, ajte da uradim još jedan show, show sam da ja to upišem, DEQ, evo baš mi sad našla da stane hemijska. Ok, ovo nemojte računati, ovo show before što sam zapisao. Dakle, šta sam uradio, hteo sam da uradim show DEQ 9. Ok, hop. I evo je diferencijalna jednačina. Međutim, ta diferencijalna jednačina kaže ovako, ja sam opet napravio sitnu pokvarenost. Ja sam uterao sistem u rezonansu. I kad uteram sistem u rezonansu, nije baš neka prava rezonansa, ali je stvar u tome da je, nije baš rezonansa uopšte. Ne da nije prava rezonansa, nego nije rezonansa uopšte. Ovde je nešto drugo. Ovde imam poklopljene polove. Kako to vidim? Poklopljeni polovi mi se ovde pojavljuju tako što imam nešto što nalikuje na sekularni član, ali to se množi sa n minus 2t i ovo n minus 2t će da dominira u cijeloj stvari. I tu vam je, ako se sećate iz električnih merenja, onaj optimalni damping. Taj optimalni damping će da da upravo ovakav odziv. Imaćete k2t plus k1, a zašto je to tako? Zato što ova jednačina ima repeated eigenvalues. Dakle, s na kvadrat plus 4s plus 4. Kad uzmete i rešite tu kvadratnu jednačinu, dobit ćete dva korena. A ta dva korena su minus 2 oba. Dakle, koren je drugog reda i zbog toga imate ovde nešto što nalikuje na sekularni član, što je mene podsjetilo na rezonansu, onda sam posle video da nije to taj primer, nego je drugi primer. Dakle, u gornjem slučaju sam imao slučaj koji je žestoko damped, koji je overdamped, koji je prigušen ozbiljno, n minus t sve nestaje. Ovde sa n minus 2t nestaje, ali nestaje tako što imate i linearni član koji množi tu funkciju n 2t. I naravno, pogodili ste šta je poslednja jednačina. Poslednja jednačina će imati ovde show od dq 10. Da uradimo i to i sad to pustimo. Ta će da bude malo više dempovana nego ova gornja. Jer pogledajte, ovo se dva člana gađaju, isti su. 4y, 4y. Međutim, ovdje imate 5dy po dt, a ovdje imate 4dy po dt. Dakle, gornja jednačina je manje dempovana nego donja jednačina. A to sve vidite kada učite teoriju linearnih diferencijalnih jednačina sa konstantnim koeficijentima, koje su izuzetno važne za praksu, za razliku od Rikatijeva, koja baš mi nije svakodnevna. Naravno, nikakva šteta da naučite Rikatija, ali opet, mislim, ono što je osnovno je osnovno. Dakle, to sam izjednačio sa kosinus t i šta sam dobio? Dobio sam odziv koji je ovakav. K1, n minus t, k2, n minus 4t.
Dakle, kao što vidite, vrlo solidno dempovanje, jedno opada sa n-t, drugo opada sa n-4t, nema ovog linernog člana, nije sekularni član, nego linerni, i imate odziv koji je ono što vam daju fazori, što vam je našao Charles Proteus Steinitz, što vam je objasnio da možete pomoću fazora da rešite i kompleksnih brojeva Charles Proteus Steinitz. Oh, so kids, gotovi smo. 23.50 je sada na mome satu, na mom računaru. Dakle, završavamo poslednjeg dana u nastave. Ja ću sad ovo da okačim na YouTube. Dakle, ubijem ovo. Leave page. I šta ćemo da uradimo? Poslednje tri teme ćemo sada da uzmemo da oborimo shutdown. So, prešli smo dugačak put, ali o tome neću da vam pričam sada. To ću da vam ispričam kasnije. Ovo se shutdownovalo. To ću da vam ispričam u odjavi koju ću da snimim sutra, koja naravno ne dolazi na ispit. Ovo su teme koje dolaze na ispit. Džuliju nisam stigao da vam ispričam. Vidjet ću šta ću da radim sledeće godine. Da li ću da izbacim Octave ili neću, to mi je pitanje politike, jer ovi koji koriste MATLAB ne mogu da savladaju Džuliju, to je za njih suviše veliki intelektualni napor, čak i Octave. Ali o tome ću vam ispričati u završnoj priči, gde ću da se fizički pojavim, da ne bude da vam je monitor pričao sve vreme ovaj predmet. Što se nastavi, što se ispita tiče, to je to. Prema tome, sve je manje više išlo po planu. Vi ste bili probna generacija za Sage. Za Džuliju niste stigli. Vidjet ćemo sledeće godine kako ćemo to da upeglamo, da pokrijemo više materijala koji može da bude koristan našim studentima. Ok, srećno na ispitu, a ostala saopštenja na sajtu. Stop!